Evonos. Jasno, te ponovo fungovala. A sad ćemo još koju minuticu i počet ćemo live, jer live treba da počne po engleskom vremenu 7, evo 7:14 je. Ja se s vama izvinjavam svima koji čekaju. Tema videa će da bude mit ili istina. Držat ću vas još malo u neizvesnosti dok se ne priključi evo i Alen. Neću vam reći još o čemu se radi, ali je tema izuzetno od velikog značaja meni. Tema je onako povezana sa duhovnošću i za sve vas koji možda da li radite na sebi ili ste kršćanin, ovo će vam biti jedna jako interesantna tema od nekoga ko je baš svež, tako da kažem, u ovoj temi, a neću da pričam dalje dok se Alen ne priključi. Alene? Još malo. Ja tebe zvati, ali očito da nisi videla. Evo ga, evo ga. Tu si? Jesmo uspeli? Ne. Možda samo prosto treba još vremena. Šta kažeš da krenemo ovako? Kako god ti misliš, ako misliš da je to ok. Pa meni bi bilo najviše drago da te vidim. Znaš kad... Da, ovo će biti kao radio prenos. Da. Meni bi bilo, znaš, kad s nekim razgovaram, ja volim da ga gledam u oči, da tako, ali mislim da bi to bilo... Pa dobro, ja tebe gledam u oči, ako ti to znači. Bez obzira što ja ne vidim, ali dobro. Ok, znači nemaš nikakvu opciju tamo? Ne, isprobao sam sve opcije, znači nigde ne vidim nikakvu ikonicu, znači koja bi... Dobro, ok. Počet ćemo onda ovako live, ali ja sam se malo pre dok se ti nisi priključio, izvinjela naprijed što je evo kod nas u Engleskoj 7:17, znači kasnimo 17 minuta. Tehnika je, eto, malo problem. Tema live-a je mit ili istina, kao što sam malo pre i rekla, dok se ti još nisi priključio. Nisam htjela do poslednjeg momenta da otkrijem o čemu se radi. To ću da ostavim tebi. Sama sam rekla da je tema vrlo interesantna i da se radi na neki način o radu na sebi i o duhovnosti. Ali pre nego što krenemo na sam centar teme, htjela bi evo da se ti predstaviš svim našim ljudima koji će da nas gledaju u ovom live-u. Ko si ti, čime se baviš i nastavit ćemo tako dalje tim redosledom. Pa evo ovako, ja ću se isto prvo da se izvinem svima koji gledaju ovaj live zbog ovih tehničkih problema koji su nastali, koji ne znamo kako da rešimo. Ovako, znači ja sam misteriozna ličnost koja se neće vidjeti ovaj put. Možda se pojavim negde u nastavku videa. Ako neko zna, neka nam piše dole u komentarima šta treba da uradimo. Eto, toliko. Jeste. Znači ovako, moje ime je Alen Kumer, kao što ste videli u najavi ovog live-a. Rođen sam u Bajmoku, u okolini Subotice. Živeo sam u Tonkutu, takođe u okolini Subotice. I od 2015. živim i radim u Austriji.
u Salzburgu. Čime se baviš, ako nije tajna? Da? Pa radim u jednom hotelu, radim u kuhinji. E sad, ajde ti nam polako objasni. Ja sam dala naziv ovom live-u mit ili istina, ali evo tebi prepuštam glavnu reč da ti kažeš šta je u stvari tema live-a i zašto smo baš to odabrali. Pa ovako, ti i ja smo se upoznali već davno preko mog YouTube kanala koji sam ja imao i onda smo imali zamisao da pravimo live o nekim drugim temama, ali evo, prošle godine sam zapravo bio na hodočašću u Španiji, pešačio sam bliže 800 km, to je hodočašće put Svetog Jakuba ili kako je poznatije Camino de Santiago. Znači, i to je i tema našeg videa, zvanično. Tema našeg videa je hodočašće. Jeste. Znači, kada si ti si pratila mene na tom hodočašću i pretpostavljam da ti je bilo zanimljivo. Bila si inače i pozvana da mi se pridružiš. Razumem zašto nisi, ok, ali evo kad sam se vratio, ti si izrazila želju da razgovaramo o tome, o svim segmentima tog puta, pa ćemo eto danas da govorimo o tome. Mene je stvarno čast i zadovoljstvo i baš sam ti ovaj pisala, to možeš i ti da potvrdiš, da sam baš onako uzbuđena oko ove teme, zato što možda većina ljudi, možda ne većina, ali neki ljudi možda ne znaju šta je u stvari hodočašće i kakve koristi možemo u stvari da dobijemo od hodočašće i kako to u stvari sve izgleda. Ajde nam ti to, što bi rekli Englezi, step by step opiši šta je u stvari hodočašće za početak. Pa hodočašće, sama reč kaže hodati u čast. Znači, hodati sa nekom namerom, sa nekim ciljem, prema nekom cilju, recimo. Danas, kada kažemo hodočašće danas, u današnjem vremenu, to je malo izgubilo neki osnovni smisao. Znači, ljudi uglavnom, kad kažeš idu na hodočašće, idu na neka, da tako kažem, sveta mesta, mada po meni ceo svet je jedno sveto mesto jer je Bog stvorio čitav svet, ili tako? Tako je. Znači, ljudi uglavnom idu na ta sveta mesta, na recimo Isusov grob u Jerusalim, na grob svetog Petra u Rimu, idu na mesta ukazanja kao što je Međugorje, kao što je Lourdes, kao što je Fatima u Portugalu, odu tamo raznim sredstvima, znači avionom, vozom, autobusom i slikaju se tamo, kupe neki suvenir i smatraju da je to hodočašće. Znači, krajnje je postalo to, kako da kažem, komercijalizovano. Ovo što sam ja išao je jedna od najpoznatijih hiking ruta u Evropi. Znači, hodočašće koje je staro 1000 godina i moram odmah da naglasim da ne idu svi ljudi iz religioznih, odnosno duhovnih razloga na to hodočašće. Znači, i to je komercijalizovano. Ima i turista koji hodaju iz razloga, znači, da vide, da dožive neku avanturu, da vide koliko mogu, ipak je to 800 km preći pešice, ne? Da. Ali, iskreno, mene je prvo privuklo, ja volim izazove u životu, i mene je prvo privuklo, znači, isto tih 800 km. I onda se posle izdešavalo gomilu stvari koje su bile duhovne i dale mi zapravo celim tim mojim putem jednu duhovnu notu. Znači, kao što rekao, hodočašća su razna, sad opet da se vratim na hodočašće kao prvo, muslimani recimo idu
u Meku na hodočašće, hrišćani idu u Jerusalim, kao što sam rekao, ili u Rim ili na neko drugo mesto. Pravoslavci, recimo, dobiju, ako odu na hodočašće, dobiju pravo da na prezime u imenu dodaju hadži, što znači hadžiluk, znači hodočašće. I drugačije ti je, znaš, kad ti odeš današnjom tehnologijom, ti možeš na svakom mestu da odeš nekim prevoznim sredstvom, ali drugačije kad ti ideš pešice. Jer nije stvar, imao sam nedavno jedno pitanje jedne moje prijateljice, ok, kad si došao tamo, kad si prešao tih 800 km, šta je tamo? Zbog čega si išao 800 km? I onda sam ja rekao, nije poenta otići na neko mesto, otići na to mesto, nego sam put, sam po sebi, je, znači, razlog tog putovanja. A kaži mi, zašto si ti odlučio uopšte da ideš na hodočašće? Kao što rekao, šta je bio tvoj razlog tome? Tvoj? Kao što rekao, prvo sam, kad sam saznao zapravo, kad sam otkrio to hodočašće, otkrio sam tako što sam na YouTube-u pogledao gledao film The Way sa Michael Sheenom i zaintrigiralo me to, normalno otišao sam na Google, ugooglao sam, pogledao sam par videa ljudi koji su prošli i to mi se učinilo zanimljivo. Znači, zanimljivo je da ti staviš ruksak na leđa, to je sve što nosiš sa sobom, i pešačiš 800 km. Mislim, to je izazov samo po sebi. Ne? Kreneš, znači, sam upoznaješ razne ljude, slušaš razne priče, njihova iskustva, njihove motive, zakreneš i kao što ti rekao, kasnije, kroz moje pripreme, to je bilo negdje 2020. Onda je, ubrzo posle toga je došla korona, znači COVID, sve je bilo zatvoreno i jednostavno bilo je nemoguće ići bilo gde. Znači, trebalo je da sazre vreme, da dođe vreme da bi ja krenuo, a to je bilo prošle godine. U tom međuvremenu, znači ja sam i dalje bio u tom filmu, da tako kažem, povukao me put, kažu da taj put, to hodočašće zapravo pozove tebe. I kaže da jednostavno ima, hajde da kažem, neke magične moći, tako neki kažu, znaš, da promeni čoveka, da te zapravo put povede i da ti, kad uđeš u samu priču o tom putu, da si ti već na tom putu. Tako se desilo i meni. Znači, gledajući ta videa, video za video, ja sam stalno u svojoj glavi imao, ok, ja hoću da idem na taj put. Onda sam, recimo, pošto dosta čitam, došla mi u ruke knjiga od Paula Coelha, Dnevnik jednog čarobnjaka. To uopšte nisam znao da je knjiga o njegovom putu, jer i on je prošao taj put. Znači, puno, kako da kažem, slučajnosti se desilo, mada ne verujem u slučajnost, sve se dešava sa svrhom i razlogom. Znači, puno zanimljivih stvari se desilo koje su mu ukazivale, koje su mu upućivale, znači, na put. Recimo, jedan moj Facebook prijatelj, koga znam još iz ranih 90-ih, je objavio svoje fotografije sa puta, ja nisam ni znao da je on bio na tom putu, pa sam ja njega kontaktirao, dobio sam vrlo konkretne i vrlo dragocene savete od njega u vezi svega. I kažem onda u jednom trenutku, ok, odlučio sam, vratio sam se ponovo ovde u Austriju, stabilizuo se stanje što se tiče COVID-a i onda sam odlučio, ok, sad je možda vreme da ja krenim. Kaže mi, kako si uopšte stigao do tog filma The Way? Sad opet da kažem slučajno, a rekao sam da ne verujem u slučajnost. Znači, bio je COVID. Znači, bio je COVID, nisam radio u firmi, ali sam još uvek bio u Austriji. I, znači, ono, gledaš filmove, odgledaš sve filmove na videoklubu koje imaš na televiziji, onda kreniš na YouTube, razumeš, nemaš ono, ne znam šta da radiš, jeli? I jednostavno iskočio taj film. Pokušao sam nedavno da ti ga pošaljem preko YouTube, ali ga nema više na YouTube, znači nema ga više. Ali u tom trenutku meni je iskočio i meni je sama ta priča me onako povukla, zaintrigirala i onda sam ja zapravo ušao u tu priču. Evo, vidim da nas prati Nikola Kujundžić, moj prijatelj iz Subotice. On je... Stefanov trener.
Jeste, on je isto, ovaj, kako se zove, sa njim sam razmjenjivao poruke i on je isto mi davao podršku u vezi toga. Pozdrav za njega ovaj put. Tako da kažem, sve su se nekako kockice poklopile i onda to je bilo prošle godine negde u aprilu. Ja odlučim da ići ću, ok. Sad problem je, glavni problem je vreme. Znači da bi ti prešao tih 800 km treba ti otprilike, meni je trebalo 28 dana. Normalno da nemam dovoljno godišnjeg odmora. I odlučim se ja da odem da pitam direktora da li će oni meni dati neke neplaćene dane ili nešto na tom fazonu. I ovaj, kako se zove, kad, svi su mi rekli nemoj ni otići, niko u našoj firmi nije dobio neplaćeno i to je, ne postoji ta opcija. Međutim, kad sam ja otišao kod čovjeka, čovjek se oduševio idejom i rekao je naravno, nije problem nikakav. I to je to. Ja sam bio spreman, odredio sam sebi datum, 1. septembra krećem, to je 4. pardon, i ovaj, počeo sam da vršim fizičke pripreme, pripreme opreme i psihičke pripreme, da tako kažem. Uh-huh. A kaže mi ovaj, pošto možda neki ljudi ne znaju, ti inače puno hodaš, puno šetaš, da li ti je predstavljalo problem toliko kilometara da prepešačiš bukvalno? Pa vidi, ja ovde imam dva dana, imam dosta vremena slobodnog. Volim da idem, moja supruga kaže da volim da pobegnemo ljudi, znači volim da šetam ovde, priroda predivna. I tako, kad sam slobodan, kad imam slobodnog vremena, onda volim da izbistrim misli. Onda šetam po šuma, šetam po brdima, popnem se na planinu, razumeš, uglavnom sam sam. I to me opušta i to mi prija. I šetao sam tu, testirao sam sebe u tim pripremama, jeli, testirao sam sebe i išao sam najviše 35 km, ali znaš, dva dana nedeljno sam slobodna i ne hodam svaki dan toliko puno. Isprobao sam recimo tri dana da sam hodao zaredno 25 km, čisto da vidim kako će organizam da mi reaguje, razumeš, jer ipak ti moraš, znači 28 dana svaki dan da hodaš, znaš. I tu mi je bio, mislim, kako da ti kažem, ne možeš se spremiti i ne možeš znati šta te čeka, jer jednostavno ne znaš kako je to 28 dana podat 25-30 km svaki dan. Kaže mi, da li si imao nekih neželjenih situacija, kao recimo, ja sam bila pogledala kada si mi rekao za taj film The Way, pogledala sam onu devojku što sam ti ovaj rekla, ne znam više kako se zove, njen ovaj, njen put, na isto to mesto i ona je, znači, njene noge su skroz bile od hanzaplasta zavezane i izranjavane. Pa evo, čisto, htjela bih da vidim da li si ti možda imao neko takvo ili slično iskustvo, da li si imao neke nezgodne situacije, šta ti se dešavalo tih 28 dana, jeli? Dobro, pa, vidi ovako, sad odmah ti kažem, znači, to je hodati uzastopno svaki dan 25-30 km je šok za organizam. Znači, organizam prvo ne zna šta ti se dešava. Jer to nije normalno, nije uobičajeno, nije nešto što radiš svaki dan. Ja sam imao problem, u mojim pripremama sam znači, pogledao sam milion videa u kojima ljudi govore o svojim iskustvima, ali, kako da kažem, svaki čovjek, svaki organizam je drugačije i ti ne možeš da budeš spreman na sve. Znači, kupio sam kvalitetnu obuću, što je vrlo bitno, kupio sam čarape od vune koje su vrlo bitne, kupio sam kremu kojom sam mazao noge svaki dan, bez obzira, ali uvek se, kako da kažem, uvek se desi nešto što ti ne znaš. Znači, u tim mojim pripremama, prije nego što sam ja krenuo zapravo, ja sam napravio žulj. Bio je mali, ali dovoljno ostao je žulj i to je greška, kaže da ne smiješ imati žulj, jer ako imaš već početak žulja, onda će sigurno još da više naraste nego što je, kakav je. I naravno, prvi dan kad sam otišao, odmah prvo je bilo, skinio sam svoje cipele i gledao, bridile su mi noge, znači posle 27 km prelaska Pirineja, bridile su mi noge, ali gledam, ok, super je, nema žuljeva, sve je ok. Mislim, bez obzira na umor i sve.
Međutim, sledeći dan se žulj, onaj koji je već postajao, povećao. I tu se on povećavao narednih 3-4 dana. Pokušao sam ja i da idem u sandalama, što baš nije bila pametna ideja. Zato što ideš po kamenitom tlu i nije baš preporučljivo. I na kraju nekog 6. ili 7. dana sam jednostavno otišao u apoteku i pitao sam ljude šta da radim sa njim, apotekarku, i ona je rekla najjednostavnije, najprostije, najbrže da ti prođe, probušiš ga, razumeš, i to je to. I to sam i uradio, kupio sam sterilnu iglu, naravno kupio sam jod, to sam sve probušio i dalje je sve bilo kako treba. Znači, to je bila neka negativna stvar. Usput šta se dešavalo, znači što sam počeo pričati, tebi organizmu kaže treba 6 dana da se prebaci na neki hiking mod, znaš, da znači se navikne na to uzastopno hodanje. I do tog 6. dana, znači, bolite sve. Ti ujutro kada ustaneš, znači, uštapljene su ti noge, ne možeš se pokreneš. Onda kad se pokreneš, onda već ideš, ne? I što je najgore bilo, znači, prva dva dana prelaziš Pirineje. Znači, ideš po 3-4 km nizbrdo i tu je došlo do povrede mog desnog kolena. I to sam vukao tu povredu narednih sigurno nedelju i po dana. Znači, jako me je bolilo desno koleno, pogotovo kada silazim niz brdo. Znači, jednostavno sam morao da naučim kako da hodam, da ne izazivam bol na nozi. Znači, uvek sam prvo, skontao sam da me boli kada savijem koleno. Znači, uvek sam prvo spustao desnu nogu dole, pa levu, pa desnu, pa levu, kad sam išao dole. I nekako sam pregurao ti nedelju i po dana, i posle nedelju i po, posle 10 dana, jednostavno više ne osjetiš nikakvu bol. I onda samo ideš. Znači, zadnjih 10 dana, jednostavno mogu ti reći da nije bilo dana kad sam prešao ispod 30 km, maksimalno je bilo 39 km jedan dan. Svaka čast. Znači, imaš ti da kažeš jednu i po povredu na tom putu od 20 yes. dana. Mislim, kažu da možeš se pripremiti kako god hoćeš, moraš biti spreman da ćeš sigurno imati žulj, barem jedan, da ćeš sigurno da će te boleti noge, znači to je 100%. A kaži mi kako si se pripremao, jer si rekao da si se pripremao fizički i psihički. Kako si se pripremao psihički? Šta si radio? Pa morao sam sebe da pripremim na to da će biti teško. Onda sledeće, morao sam da se pripremim na bol. Morao sam sebe da pripremim na neredovno spavanje, pošto spavaš sa 20, 30, 50, 150 ljudi u jednoj prostoriji gde gomila uvek neko hrče od koga ne možeš da spavaš. Svaki večer promeniš krevet koji nije ni uopšte udoban. Ne jedeš redovno, razumeš? I, znači, to je potpuna jedna promena rutine u kojoj živiš. Jednostavno, psihički sam se, nisam hteo da precenim sebe i da podcenim put. Znaš, i čak sam bio spreman i na to, ok, ukoliko odustanem da ću odustati, onda ću sledeće godine nastaviti tamo gde sam stao, pa ću ići dalje. To su te neke pripreme bile, isto kao što sam ovde penjao sam se na planinu od 2200 metara nadmorske visine, pošto, jel da, mi smo iz Subotice, tamo nema planina. I to je za mene bio izazov i isto sam psihički se pripremio da, mislim, ono, moraš poštovati planinu, kako da kažem, jer je, ne znaš šta te čeka, ne znaš šta te očekuje, znači ne smiješ preceniti sebe nikad i ne smiješ podceniti prepreku na koju ideš, sa kojom se sučeljavaš. Kaže mi, sad ti spominja ovaj odustajanje. Kaže mi, da li ti je na tokom tog puta, da li ti je padalo na pamet, ne mogu više, vraćam se, ne mogu, odustajem? Da, bio je jedan takav moment. Znači, negde posle nedelju dana,
kažem, onda sam probušio ovaj, kako se zove, i žulj. Koleno me boli, noge me bole, sve me bole i onda pogledam mapu i vidim koliko sam malo zapravo prošao na mapi i koliki još me put čeka i rekao za sebi, ne, to je nemoguće, znači nema šanse. I onda sam razmišljao onako, ne, znači nema šanse, ne znam dokle ću da izguram do prvog većeg grada i šta, ništa, idem kući, pokušao sam i to je to. Ali, kažem, nekako posle te nedelje dana, negde posle 10. dana, jednostavno sam se pokrenio i ono, dobiješ motivaciju kad već pređeš polovinu puta. Onda vidiš kako se odvađa, znaš, ono, kako si, sve si bliže i bliže cilju, znaš. I onda nekako dobiješ motivaciju. Jednostavno, moj prijatelj koga sam upoznao tamo iz Brazila, koji je hodao sa mnom zadnje 2,5 nedelje, došli smo do jednog zaključka. Postoji jedan mentalni moment i to je ovako jedan savjet za sve ljude koji rade ovako nešto. Dobar eksperiment. Znači, kada smo planirali da idemo jedan dan 25 km, dođeš do 20. km i umoran si onako i brojiš stalno još 3 km, još 2 km, još km, razumiješ? I onda idući dan odlučimo idemo 35 km i pređeš 20 km i nije ti ništa, znaš? I do 30 km ti nije, znači, to je taj mentalni moment, kad odrediš sebi neki cilj koji ćeš, makoliko odrediš visok cilj sebi, razumeš? Isto ćeš se osjećati, znači isto sam bio umoran i sa 25 km pređeni i sa 35 km. Tako da smo zadnjih nedelju dana nismo ni planirali zapravo koliko ćemo, nego idemo, dođemo, hoćemo još jedno naselje, hoćemo još jedno naselje, znaš ono, pa dok hodamo. A kaže mi ovaj sa kime si krenuo na put, da li si išao sam, pa si usput sretao ljude ili si išao sa nekim prijateljima? Pa prva misao mi je bila, znaš ono, i svakom kad pomeniš, prvo ti je misao, ok, hoće da ide neko sa mnom, opet da je neko poznat, jer ne znaš šta te čeka, mada ta ruta je inače jedna od najsigurnijih ruta, ovaj, hiking ruta u svetu, razumiješ, ali ne znaš ti šta te čeka i onda jednostavno sam pitao moje prijatelje, niko nije ovaj, teo da mi se pridruži. I onda sam razgovarao sa ovim mojim prijateljem koji je zapravo prošao taj put i on je meni rekao zapravo da i fizički nije moguće da ideš sa nekim, recimo sa svojim poznanicom, sa svojom suprugom ili sa nekim, zato što jednostavno nemate isti ritam. Kao prvo, kao drugo, neko hoće nešto drugo da, i nemate isti interesovanja, znaš. Neko bi da zastane ovdje, zastane tamo, vidi nešto, ostane jedan dan duže u gradu, recimo nekom, a ti bi recimo da ideš. Neko neki dan ima više volje da hoda, neko ima manje volje da hoda. Jednostavno, teško je uklopiti ljude. Međutim, mogu ti reći, kad sam došao tamo, kad smo krenuli prva tri dana, u svakom prenoćištu da sam spavao, jednostavno sam video, susretao istu grupu ljudi, nas jedno 20-ak. I to je bilo super, ono, baš smo se družili super, i onda smo stigli do, otprilike, posle tih nedelju dana, onda je grupa počela da se osipa. Neki su počeli da zaostaju, a neki su počeli da idu brže. I na kraju, kažem, jedno, dve nedelje sam išao sa dva prijatelja iz Brazila, i nedelju, pa par dana ranije jedan Brazilac je odustao i nas dva smo završili. Znači, uhvatili smo isti ritam i stigli smo zajedno na cilj. Svaka čast. Kaže mi, ovaj, da li si imao neku vrstu straha kada si kretao? Da si se suočavao sa, mislim, sigurno da si imao, ja mislim, bar, jer ja kad tako pitam, onda ja odmah se postavim u tvoju situaciju, to je u tvoju situaciju. Ja se počnem kao kako bi ja to proživjela i tako se zamislim. I onda razmišljam, Bože, sigurno je imao neku vrstu straha, šta može da se desi? Kreneš, pogotovo ako kreneš sam na tako dugačak put, ne znaš ništa o tome, nisi nikada iskusio tako nešto. Pa evo, kako si ti uopšte... Kako si se osjećao pre nego što ćeš da kreneš? Da li si bio uzbuđen? Da li si imao neku vrstu straha? Šta si proživio?
doživljavao pre, a šta posle. Ali do posle ćemo stići kasnije. Pa vidi ovako, strah je postao naravno, jedna neizvesnost što ti kažeš, ne znaš šta te čeka, pogledaš ti milion videa, čuješ iskustva ljudi, gledaš kako oni prolaze, ali opet imaš jedno razmišljanje, jel da, kao, mislim moram ti sad ispričat, u stvari moram svima da ispričam, pošto i drugi ljudi gledaju, kako je zapravo sve krenulo. Ja sam rezervisao karte, odlučio sam da idem vozom iz Salzburga do Pariza, drugim vozom iz Pariza do Bajone, do grada, i onda trećim vozom iz Bajone do Saint-Jean-Pierre-de-Port, koji je početna pozicija. I rezervisao sam sve karte, sve je bilo kod mene, ok, krećem, treba da krećem subotom, subota uveče, 11:30, treba da krećem iz Salzburga. Da bi meni subota ujutro, ja se probudim, pijem kafu, stigao mail da je voz otkazan iz Pariza za Bajone. Ja sam poludio, znači ne znam, ono, razmišljam se, uzeo sam godišnji, sve sam se spremio. Znači, razumeš, u zadnji tren otkazan voz, nema objašnjenja ničeg. I sad tu sam ja ono, prso i razmišljam se, staću vam, tamo idem po stanu. Kad sam se malo smirio, vidim da je samo zapravo otkazan zadnji voz, znači zadnjih nekih 60 km. Ok, i sad ja razmišljam, ništa, ja idem. Kako ću da dospijem tamo, ne znam. Pretpostavio sam da ima još ljudi koji će da idu iz Pariza za Bajone i rekao, valjda ćemo mi svi koji stignemo tamo naći neko rešenje kako da prevalimo ti 50-60 km. Naći neki taksi ili ne znam nija šta. Međutim, kad sam ja stigao, kako se zove, u Bajone, izašlo je nas jedno 30 hodočasnika tamo, pa izišli istim vozom i organizovali su nam autobus, znači do početne pozicije. I što ti kažeš, ne znaš šta te očekuje, neki ljudi, znaš, rezervišu u prenoćištima mesta gde će spavati. Ja to nisam hteo da radim zato što sam hteo da mu pustim da me život iznenadi. Znaš, ono, računaš, 30 do 50.000 ljudi prođe svaku godinu tim putem i ja razmišljam, rekao, imaju sigurno oni, znači, dovoljno kapaciteta da te sve ljude smeste negde, razumeš? I tako je i bilo na kraju krajeva. Ja sam stigao tamo, prenoćili smo tamo u tom gradu gde je početna pozicija u francuskim Pirinejima i sutra krećemo, razumeš? I ono, ushićenje, oduševljenje. Bilo je moment, recimo, kad sam, pošto sam obično u 5 sati ujutro ustajao i onda sam kretao. I dešavalo se da idem po 5-6 km kroz šumu, sam, potpuno sam, u potpunom mraku, ali mogu ti reći da uopšte nisam imao osjećaj straha. To je malo neobjašnjivo. Zato što, ono, znaš, što ti kažeš, ideš, ne znam, što kaže moja mama, kaže, kako se nisi bojao nekih životinje ili ne znam ja čega, razumeš, ali uopšte nisam imao taj strah. To je vrlo zanimljivo. Baš je to trebalo da bude jedno od sledećih pitanja, jesi išao noću, znači išao si. Pa kad si ti krenuo, si ujutro recimo, i kada si odlučio da ti je ono sad dovoljno? Ili si stavio sebi cilj, recimo rekao si u početku da si 20 km, a posle više nisi, nego si ono kao koliko budeš mogao. Pa ti si krenuo ujutro, pa onda kako god bude bilo ili kako? Znaš kako, ovako, znači ti imaš, postoji aplikacija na mobilnom telefonu na kojoj je obeležen put. Znači ti imaš put kojim treba da ideš. Uz taj put, u svakom naselju ti imaš prenoćišta. Negde manja, negde veća, zavisi ako je selo malo, onda ima jedno prenoćište za, šta ja znam, 20-30 ljudi, a ako je veći grad, tamo imaš malo veći kapacitet prenoćišta. I jednostavno ti sebi napraviš plan. Recimo prvi dan moraš preći 27 km, zato što prvo prenoćište jedino u Francuskoj je udaljeno 7 km od početnog grada. I posle toga 20 km nema apsolutno ništa.
Znači, nema naselja, nema mesta gde ćeš da prenoćiš. Znači, taj prvi dan treba da prevališ 27 km, ali onda si svež, odmoran i nije ti problem nikakav. U ostatku puta, uglavnom na svakih 5 do 7 km imaš naselje gde možeš da pronađeš sebi prenoćište. Ja sam ustao u 5 sati ujutro zato što sam smatrao da ujutro imaš najviše energije. I to je sa jedne strane, sa druge strane nisam hteo da dočekam neke, šta ja znam, tamo 2-3 sata posle podne, onda ti je M pad energije, M je temperatura, zna da bude visoka, iako je bio septembar, to je Španija. Jednostavno sam gledao da završim svoje podanje negde do najkasnije 2:30, 3, iz razloga kažem da ne bude jako vrućina, pad energije. Sa druge strane, ti kad uđeš u prenoćište, treba da opereš svoj veš, pošto, znaš, ono, nosiš 3 majice, 2 pantalone i 3 čarape, to je sve što nosiš sa sobom, i treba da ih pereš svaki dan. I onda ti treba vremena da se to osuši, a treba vremena i da se ti odmoriš, znaš, pa sam tako napravio sebi plan u glavi, znači da u nekih 5 sati ustajem i onda da hodam do 2:30, 3, pa dokle stignem. Sad, na početku je to bilo 20, 25, 27 km, međutim, kako je vrijeme odmicalo, kako sam ja brže hodao, znači dešavalo mi se da dođem recimo 10 sati ujutru, ja sam već prešao 20 km, znaš. I onda mi je glupo stati u podne na 30 km, nego još produžim dalje. Da. A kaži mi zašto si se baš odlučio, zašto si odabrao put Svetog Jakova? Zašto sam donao odluku baš put Svetog Jakova? Izvinjavam se, dva puta čujem tvoj glas, pa ovaj. Ja te čujem. Ok, znači, to je bila, kako da ti kažem, put Svetog Jakoba je hodočašća koja ima više ruta. Ja sam išao francuskom rutom, to je najstarija ova ruta. Znači, ima 5 ili 6 ruta, ima portugalska, ima engleska, ima severna ruta, znači, od svih strana. Ja sam čuo za ovu i pošto sam čuo da je najstarija, a ovom su išli junaci u filmu koji sam pogledao, onda sam i ja odlučio da idem baš upravo tom rutom. Vrlo interesantno. Reci mi, kako si... Da? Pa, ako bilo bi zanimljivo da objasnim zašto se zove put Svetog Jakoba. To nismo objasnili, pošto smo odmah krenuli na hodanje. Znači, Sveti Jakob, radi se o Svetom Jakobu apostolu, Ivanovom bratu, znači Sveti Jakob stariji. On je posle Isusovog uskrsnuća otišao da propoveda po Španiji. 40 godina je propovedao po Španiji, da bi se onda vratio nazad u Jerusalim gde su ga ubili. Njegovi učenici su ga stavljaju na brod i voze ga nazad u Španiju. Pred obalama Španije doživljavaju brodolom i brod je potonio, da bi posle jedno 2-3 nedelje pronašli znači, telo Svetog Jakoba na plaži, pronašli ribari prekrivenu potpuno školjkama, očuvano i potpuno prekrivenu školjkama. Onda su ga odneli i sahranili su ga, prvo je bila jedna kapela, pa jedna crkva, sad je velika katedrala u gradu Santiago de Compostela. Santiago znači na španskom Sveti Jakob, a de Compostela ispod zvijezda, znači. I jednostavno, od nekog 10. 11. veka ljudi posećuju grob Svetog Jakoba u toj katedrali. A zašto je francuska ruta? Zašto se kreće iz Francuske? A iz tog gradića se kreće zato što je prvi hodočašnik koji je zapravo utvrdio tu rutu iz tog grada, znači Jean-Pierre de Port, i zbog toga je, eto, on je prvi krenuo tu rutu i od tada, od tog nekog 11. veka, hodočasnici idu tom rutom. Hoćeš da naglasim da rutu, otkako postoji ruta, viteški redovi zapravo razni vode brigu o njoj, obezbeđuju i prenoćišta za hodočasnike. I tačno na svakom prenoćištu vi vidite, koje je crkveno, normalno, vi vidite koji viteški red, znači da li su
malteški vitezovi, da li su templari, da li su ovi hospitalci, znači neki koji red obezbeđuje to prenoćište. Pored crkvenih prenoćišta imate i državni prenoćišta i ima privatna prenoćišta. U ovim crkvenim prenoćištima gde sam većinom ja spavao, to su uglavnom manastiri koji su veliki, luksuz neki, preveliki nemate, spava jako puno ljudi na krevetima na sprat, a negde ima samo i strunjače dole. I uglavnom dobije se jelo, a to su najjeftiniji, znači smeštaj većini slučajeva donatorski, znači daš koliko smatraš da hoćeš da daš. E sad, ako hoće neko luksuz, ako neko hoće privatnu sobu recimo, onda uzme privatni hostel i onda možeš i tamo da spavaš, onda te to izađe puno skuplje. Kaži mi, Alene, šta si ti očekivao od svega ovoga, od sveg ovog hodočašća ranije? Da li ti ispunio ona svoje očekivanja? Evo, ako očekivanja su bila velika. Znači, kad sam pročitao, kogod je pročitao Dnevnik jednog čarobnjaka od Paula Coelha, brazilskog pisca, i pročitao njegov put, znači, on priča, on je doživao razna nadprirodna iskustva na tom putu i borbe sa demonima i svačem nečem i tražio je svoj mač. E sad, igrom slučaja, ja sam imao mač templarski koji sam ovde kupio u Salzburgu, koji je, ajde kažem da sam ga izgubio i nisam očekivao da ću pronaći mač na tom putu kao Paulo Coelho, ali ljudi kažu da taj put promeni čoveka. Znači da ti se desi nešto što te promeni i što te učini da posle tog puta nisi više isti čovek. Ja sam očekivao, nisam znao šta da očekujem. I sad pričao sam sa ovim mojim prijateljem koji je već prošao taj put, i on meni kaže, nemaš ti problema, kao kad odeš na taj put i ako ne završiš taj put, sigurno ćeš pronaći ono šta tražiš. I onda sam ja njemu rekao, ja ne znam šta tražim. Mislim, jednostavno, nisam znao šta da očekujem, ali očekivao sam, eto, nešto. I on kaže, kad pronađeš to što tražiš, onda ćeš znat da si zapravo, kako se zove, da je to to. I kad sam stigao na ulazu u Santiago, znači došli smo na vrh brda, taj moj prijatelj Rodrigo i ja, i sad stojimo i gledamo, vrlo divljiva scena, znači došao si do svog cilja, bukvalno, i hteo si da dođeš do tog cilja, sa druge strane ti je žao što je to zapravo kraj tvojeg putovanja, i vraćaš se u svakodnevnicu s koje si otišao. I sad seli smo i gledamo u grad i moj prijatelj Rodrigo plače i zagrlio me i kao, ti si meni jako puno pomogao, ne znam kako bi uspeo bez tebe vamo tamo. Ja sam onako razmišljao, nisam ti ja ništa pomislim, ja sam samo bio tu, znaš ono, ništa posebno ja nisam uradio da bi se on meni toliko zahvaljivao. I dugo sam poslije toga razmišljao i kad sam došao nazad u Salzburg i razmišljao sam, ok, šta sam ja doživao i zbog čega se on čovjek meni i dan danas, svaki dan se čujemo, zbog čega se on meni toliko zahvaljuje. I onda sam shvatio zapravo da mi u današnjem svijetu smo jako fokusirani na sami sebe. Gledamo sebe, kako je nama, šta mi doživljavamo, šta. A zapravo sam shvatio da možda sam ja trebao da budem tamo da bi pomogao zapravo njemu. Da bi, razumiješ ono, da bi on, ne znam, da bi on postigao nešto. On je rekao, ja sam došao ovde da ponovo pronađem Isusa. To su bile njegove reči. I onda sam mu ja rekao, pa nisi trebao da dođeš na ovaj put da pronađeš Isusa. Isus je svugde. Mislim, ne? Ali, znaš, puno smo razgovarali uz put i on je čovjek, ne znam kakav dojam, opet kažem, ne znam čime sam zaslužio toliku njegovu zahvalnost, ali eto, bio sam tamo. A s druge strane, razmišljajući o tome zašto se ljudi promene na tom putu, vrlo je jednostavno i prosto. Mnogo vremena provedeš sa sobom, sa samim sobom.
jedina briga, da tako kažem, ti da pronađeš mesto gde ćeš da spavaš, da pronađeš mesto gde ćeš da nešto pojedeš, i to je sve o čemu ti razmišljaš. Nisi opterećen ni sa čim drugim, znači sve što, nisi opterećen, svi ljudi su, kako da ti kažem, jednaki kao ti. Znači sve što imate je ranac na leđima. I to je sve što imate. Jedan koji je hodao sa nama, čovjek nam je rekao, moji prijatelji kažu, ti i tvoji prijatelji ste uvijek u istom modelu, kao, da se vi kupate uopšte, znači ono, ali to je poenta, što nema tih viđenja tih razlika. I onda ti shvatiš zapravo u tom putu, u tom prostom životu, da tako kažem, shvatiš zapravo šta je bitno u životu. Šta je najbitnije u životu. S druge strane, imaš jako puno vremena da razmišljaš, znaš, kada si sam, onda razmišljaš o apsolutno svemu, o najmanjoj sitnici, suočavaš se zapravo sa samim sobom. I to je ono što većina ljudi zapravo ne želi da radi. Teško im je da to rade. Znaš, puno ljudi ne vole da budu sami uopšte. Ne žele da budu sami. Ne mogu da budu sami jer će se onda suočiti sa samim sobom, a kad se suočiš sa samim sobom, otkriješ neke stvari koje ti se možda i ne sviđaju, razumeš, koje si gurno onako pod tepih, i onda sve to izađe i sve to nabire. I jednostavno, kada taj moment prelomiš, kad se pomiriš sam sa sobom, ti si drugi čovjek, razumeš. Onda si dovoljno jak i da možeš da prevališ bilo šta u životu. Kaži mi, molim te, pošto kažem, gledala sam onaj The Way od one devojke što je podelila njen put, koliko je ona dana putovala, ok, nebitno. I ona je pričala isto kako se ona sa nekim njenim teškoćama susretala, kako su joj prolazile razne neke misli i tako dalje. Znači ona je bukvalno snimala svaki dan, od prvog do posljednjeg dana. I evo, ja bih te pitala, kakve su tebi misli dolazile, o čemu si ti razmišljao, šta te je najviše onako okupiralo i da li si donio neki, da kažem, zaključak, pošto kažeš da ne znaš da li si došao na taj put sa nekim ciljem i da li si pronašao to nešto, ali bar onako, imaš neki dojam sigurno, sigurna sam, da posle čitavog tog iskustva, onako neki tvoj zaključak. Eto. I naravno da mi kažeš o čemu si mislio sve to vreme. Prvi dan, pa drugi, pa onda kasnije. Vidi, ja sam isto pogledao taj video od te devojke što si ti rekla. Ona je, kao ja na početku, Na početku si fokusiran samo na fizički, znači da li ću uspeti doći do kraja, boli me ovo, boli me ono, da li ću izdržati, razumeš, ono, da li ću stići na vreme, pošto je meni vreme bilo ograničavajući faktor, jer sam imao određeno vremena kad sam se morao vratiti na posao. Znači, to je taj moment fizički, ona u većini vida ima problema fizičkih i fokusirana je samo na fizički. Znači, ja posle 10. dana kad sam prevazišao te bolove, na šta sam naučio kroz tih prvi 10 dana u tim bolovima? Naučio sam, što kažu, bol je jedini istinski osjećaj. I moraš naučiti da živiš sa boli. Bol zapravo, osjećaj boli ti daje osjećaj da si živ. To znači da si živ. Ako te ništa ne boli, onda više nisi živ. Razumeš? Jednostavno, to prihvatiš. Ja sam bar prihvatio posle nekog 10. dana, ok, to je bol, to je konstantno, to postoji, ali ja moram naučiti da živim, naučiti da hodam sa tim bolom, razumeš? Kao sa nekim, recimo, teretom u životu koji moraš prihvatiti i moraš nastaviti da živiš sa tim, razumeš? E, to je meni bilo prvih 10 dana. Znači, jednostavno sam bio fokusiran na bol dok nisam to prihvatio i prevazišao. E, posle su mi misli letele na sve strane. Znači, razmišljao sam, preispitivao sam, da ti pravo kažem,
svoja razmišljanja, svoje postupke do najsitnijih detalja u prošlost, setio sam se svega nečega, razumeš, šta sam donosio odluke i preispitivo ih. I to je bila ta psihička faza o kojoj ti pričam, znači kad se suočiš sa samim sobom i sa tim stvarima, sa svojim odlukama, gde sam pogrešio, da li sam pogrešio, kakve to posledice ima, prihvatiš odgovornost, prihvatiš svoje greške, razumeš. Znači svakojake misli ti dolaze, jer kažem, iako sam ja hodao u nekim trenucima sa nekim ljudima, ipak ti hodaš sam, ti, oni hodaju pored tebe, ali ne pričate mislim, čitao vreme dok hodate, nego je svako u nekim svojim mislima. Tako da, bilo je dana, recimo, kada sam znao sate da provedem u molitvi, razumeš? Jednostavno, samo idem i molim se, čitao vreme. Ja osjećao sam potrebu, razumeš? Recimo, bilo je par iskustava onako zanimljivi kad sam došao na brdo oprosta i sad sedim, to je bilo posle petog, šestog dana, koleno me još uvijek boli, žulje velik, i sedim i odmaram se na onom brdu i razmišljam i dođe lik kojeg ne znam, jel da, onako popne se na brdo pored mene i stane, kaže si dobro, ako dobro sam, boli imeno, gledam vam tamo. Kaže on, ovo je brdo oprosta. Kaže, ima li šta tebi da se oprosti? Pa rekao, ima normalno. Kaže, onda ti je oprošteno, potrpše je po ramenu i ode. Znači, ono, stojim i gledam, ono, mislim, svako od nas ima puno toga šta ima da mu se oprosti, razumeš? Ali eto, tako je, razne misli, kažem, razne misli, ali čovjek mora biti spreman na to, da se suoči sa samim sobom, jer ako ćeš krenuti na taj put, moraš biti spreman da će ti nabirati svakakve misli, da ćeš razmišljati o apsolutno svačem i da ti se možda neće sviđati to, zaključci neki do kojih će doći. Ali, eto, neki krajnji zaključak što ti kažeš, fenomenalno iskustvo, preporučujem ga svima. Po meni, znači ja sam oduševljen. Iskustvo predivno, predivna priroda, predivno upoznavanje ljudi, raznih ljudi, slušanje raznih priča. Što sam rekao, suočavanje sa samim sobom, provedeno vreme kvalitetno sa samim sobom, naučiš cenit posle 28 dana udoban krevet, jutarnju kafu, da spavaš malo duže, odmor i takve neke obične stvari koje uzimamo zdravo za gotovo, znaš. Tako da, kad sam se završio putovanje, rekao sam, postavljali su mi mnogi pitanje, ok, da li ćeš to da ponoviš? Moj odgovor je bio ne, nikad više, to je ono avantura za jednom u životu i nikad više. Zato što sam smatrao da će svaki naredni dan, da svaki naredni put da upropasti tu čaroliju prvog puta, znaš, tu neizvjesnost, to ne znaš šta te čeka vamo tamo. Međutim, sad, evo, koliko je već prošlo od onda, znači ja to je bilo u oktobru, znači pola godine otprilike je možda prošlo, možda malo manje. Sad razmišljam i stalno mi ovaj moj prijatelj iz Brazila, s kojim sam završio put, on je još uvek na putu u svojoj glavi, stalno razmišlja o tome i ajde, ićemo ponovo i onda smo odlučili iduće godine da idemo drugu rutu, znači ne istim putem, nego da imamo severnu rutu koja je zapravo 1000 km. Zato što dok hodaš, imaš osjećaj slobode, razumiješ? Nemaš osjećaj opterećenosti, ideš, pevaš, uživaš, kao što sam ti rekao, nisi opterećen ničim osim to je glavna briga šta ćeš naći da jedeš i šta ćeš naći da piješ. I samo hodaš i hodaš i ono istražuješ nešto novo. Ko voli to, ja eto preporučujem svima. Ali kažem, morate biti spremni da ćete puno vremena provesti sami sa sobom i sa svojim mislima i morate biti spremni da kad uđete u to, na to šta ćete otkriti. Ali ko prelomi taj trenutak kad se pomiriš sa samim sobom, kao što sam rekao, onda si jaka i čvrsta ličnost. Kaži mi, Alene, pre nego što si krenuo na ovo hodečašće, da li si imao drugačiji pogled na smisao života i da li se taj smisao promenio
na odnosu na ovo što imaš sada? Pa, promenio sam se ja, iako sam mislio da se nisam promenio, iako sam na kraju, odmah na početku mislio da, znači kad sam završio put, ono šta se meni tako veliko desilo da, i kakva promena, mogu ti reći, evo, posle par meseci kako je prošlo, da vidim po sebi da sam se promenio. Ne mogu ti objasniti zašto, nije mi se promenio pogled na svet, recimo. Ali promenio mi se, nemam pojma, promenio sam se ja. Eto, nešto neobjašnjivo, ne mogu ti konkretno reći šta je, ali primećujem sebi. Eto, sad možda će zvučit egoistični, ali mislim da sam bolja osoba, razumiješ? Mislim da sam puno smirenija osoba, sad to će sigurno potvrditi ljudi oko mene. Da se ne nerviram više oko nekih sitnica, da sam puno onako opušteni. A kaže mi tvoj smisao života, da li se on promenio? Pa nije, smisao života mi je ostao uglavnom isti. Promenile su se neke stvari, vidi, na tom putu, kao što sam ti rekao, doživio sam i ja neka iskustva, da tako kažem, koja su mi promenile neki pogled na neke stvari. Recimo, u jednom trenutku pozvali su me, podao sam sa jednim parom iz Nemačke i sa jednim likom iz Engleske, iz Manchestera, i hodali smo tako uz put, uhvatili smo isti ritam i onda su me pitali da li bi ja želeo da, pošto su oni pozvani, oni su bili, oni su protestanti po veroispovesti, pitali su me da li bi ja hteo da sa njima, pošto su oni pozvani u narednom naselju, na službu i na ručak u tu njihu, kako da kažem, molitvenu zajednicu, da li bi ja hteo da im se pridružim. I meni je to bilo onako, ok, mislim, ja sam čovek otvorenih shvatanja koji svašta voli da čuje razne iskustva, da, znaš, ono, volim svašta da znam, volim svašta da pročitam drugačija mišljenja, da čujem. I rekao sam, ok, nije problem, ali ja sam katolik, da li to vama može da predstavlja problem? Mislim, razumeš, nemam pojma, ne znam kako, nikad nisam bio u kontaktu sa takvim ljudima. I oni su rekli, ne, kao, nije nikakav problem, dođi. I ja sam došao, znači, obična kuća, bilo je nas jedno 20-ak tamo, ljudi su bili izuzetno srdačni, izuzetno ljubazni, bila je služba, ja sam se oduševio. Znači, to je bilo jedno iskustvo koje sam ja doživao i onda sam rekao sebi, to je to za čim ja tragam. Ne u smislu sada ću ja preći da budem protestant, ali ta zajednica, ta služba koja nije bila, kako da ti kažemo, ono, kao kod nas, da imaš sad red, znaš kad možeš da sedneš, kad možeš da ustaneš, šta se kad moli, uniformisani svećenik i takve stvari. Znači, to je bilo toliko spontano. Mi smo bili toliko bliski, saosećali jedno s drugima, bez namećanja nekog osjećaja krivnje, nekog osjećaja da gledaš nekog manje bitnijim ili razumeš, svi su onako spontano hvalili Boga, da tako kažem. Na engleskom je inače bila služba, bilo je raznih nacija. Ja sam odmah rekao tim ljudima kad sam došao da sam ja katolik, oni su mene rekli, to, svi smo mi kršćani i to nema nikakve veze, apsolutno nikakve veze. I na kraju smo ručali, znači, hoću ti reći, toliko jednu bliskost i toliko jedno zajedništvo nikad, recimo, na svetim misama kod nas u crkvi nisam osjećao. Kod nas su ljudi, mislim, onako, ta crkva kao institucija je malo udaljila ljude i sve je to malo onako daleko od nas. Oni, jednostavno, ljudi žive sa Bogom koji je tamo, koji je među njima, razumeš? I mislim da je tako izgledala neka prva zajednica kršćana, da je to zapravo crkva koju je Bog, kako je Isus video crkvu, razumeš, kad rekao da će izgraditi crkvu, ja mislim da je to bila, znači, prije nego što je crkva postala institucija, mislim da je to taj osjećaj koji je meni falio, razumeš, da su tako izgledali prve službe, ajde tako kažem, u kojima se slavio Bog.
Znači, naučio si nešto novo. Pa jesam, jer bilo je polemika u mom životu i uvek ima polemika. Ja kažem, ja imam specifičan odnos sa Bogom, mislim da svi imamo specifičan odnos s Bogom i na različite načine, kako smo mi različiti, tako nam Bog prilazi na različite načine. Bog ima vrlo specifičan odnos sa mnom u smislu da me uvek dovede i da mi pokaže sve ono što sam, čime sam se ja oduševljavao u životu, on me je doveo i pokazao mi da to zapravo nije toliko uzvišeno kao što sam ja doživljavao. A s druge strane, sve ono što sam ja smatrao da se držim podalje od tog, jer te manjinske crkve doživljavamo kao, znaš, to su kao sekte, znaš, ovo ono, on me opet doveo tamo da mi pokaže zapravo da to nije tako, znaš. Ni u jednom trenutku ti ljudi tamo koji su bili okupljeni, niti su me vrbovali, niti su me zvali, da ono pokušali da me nagovore da ja njima se pridružim ili da ja promenim neko svoje mišljenje ili svoju veru i svoju religiju, bilo šta, znači niti su me osuđivali, ja sam otvoreno rekao da sam katolik, znači ni u jednom trenutku se nisam osetio loše među njima, da tako kažem, kao uljez, razumeš? I mislim da me opet doveo tamo jer kaže, svi mi imamo neku odbojnost prema tim manjinskim crkvama i mislimo da su oni, naš, nazivaju ih sekte, naš. I ono, malo se držiš podalje od toga, ali eto, mislim da je Bog doveo tamo da mi pokaže zapravo da su i oni ljudi koji slave Boga isto kao i mi, na drugačiji način, koji se meni izuzetno svideo, recimo. Što, kao opet kažem, to ne znači da ću sad ja prestati biti katolik i preći u neku drugu ovaj, religiju. A kako su oni slavili Boga? Pa tako što su dva mladića su svirali gitaru, oni su pevali pesme, videla se u jednom mom videu koji sam snimio na mom Facebook profilu, može da se vide, gde mi ih vodamo i oni pevaju te pesme, koje, opet i koje nisu standardne molitve kao kod nas, znači nema služba, nema standardni tok kao kod nas. Razumeš, nego je to vrlo spontano i onda se svako ubaciva, svako svojim rečima zahvaljuje Bogu u trenutku kad to osjeća, ljudi se grle, plaču, jer ono, osjećaš tu povezanost i tu ljubav, osjećaš tu zajednicu, razumeš? Da li imaju pričešće? Ne znam, onda na toj službi gde sam ja bio, nisu imali pričešće, pustili su neki video nekog, to je bio kao propovednik, nekog propovednika koji je govorio o nekim, ono, kao kod nas što ima pridika, recimo, propovjed, jeli, i to smo saslušali i kažem, posle toga je sve išlo nekim spontanim tokom. Mm-hmm. Vrlo interesantno. Pa, za mene jedno vrlo lepo iskustvo, kažem, ja sam do sad bio sam i na katoličke mise, idem svete mise, bio sam na pravoslavnim službama, volio bi da odem recimo i u džamiju da vidim kako to funkcioniše, razumeš, a eto, nikad nisam bio na jednoj takvoj službi i bio sam baš oduševljen. Ono, ljubažnost ljudi, kažem, bez nekog pritiska, bez neke, znaš, ono, je sad, hoćeš nam se pridružiti, znaš, nije bio, uopšte nije postojao takav moment. Kaže mi pošto smo rekli da ćemo prvo da pričamo o hodečašću, a kasnije ćemo o Bogu i o duhovnosti, ja bih te pitala samo za tvoje neko viđenje, kako ti vidiš Boga i šta je Bog za tebe? Pošto ima ljudi, sam si rekao, ima ljudi koji krenu na to hodočašće bez da veruju u Boga. Ova devojka, koliko sam ja primetila, ona nekako nije pričala o Bogu kada je išla na to hodočašće. Sad nisam joj pregledala ceo kanal, samo sam taj jedan ovaj video je pogledala, ali evo, mene interesuje tvoje mišljenje. Šta je za tebe Bog? Kako ga ti doživljavaš? Jako mali procenat hodočasnika idu
iz verskih razloga. Znači, ja sam imao viziju da će to biti više, veći procenat ljudi koji idu radi, što ti kažeš, slavljenja Boga. Recimo, ono što me zaprepastilo, jako puno ljudi iz Južne Koreje, oni imaju reality show i koga izaberu na realityu, taj ide i snima sebe, znači čitao vreme puta i to se emituje na njihovoj televiziji. Znači to je strašno što se radi. Što kaže ovaj moj prijatelj iz Brazila, kaže to je postao Disneyland. I to je jako poražavajuće. Isto tako sam imao zabludu, recimo da je Španija, smatrao sam da je Španija, ono, kako da kažem, katolička zemlja, tradicionalno katolička, tradicionalno verska zemlja i da jako puno ima vernika. Međutim, to nije tako. Ja sam zavirio u gotovo svaku crkvu u koju sam dolazio, u kojem, kroz koja mesta smo prolazili da se pomolim. Na svetim misama, recimo, gde sam prisustvovao, znači, 3-4 starije žene i mi hodočasnici. Znači, jako malo ljudi je vernika u Španiji, iako sam ja smatrao da ih je puno. E sad da se vratimo, šta je za mene Bog? Za mene je Bog tvorac. Mislim da je to najlepša reč koju mogu da upotrebim. Znači, onaj koji je stvorio sve i koji je stvorio svakoga. Jednostavno, tako ga, na taj način ga doživljavam. Doživljavam ga kao Boga živog, sa kojim živim, sa kojim komuniciram, koji je tu, koji mi pomaže, sa kojim imam ponekad i žustre rasprave. Ali da, to bi bilo to. Recimo sve ove, danas kad pogledaš današnje vreme, sve ove teorije koje mi učimo u školama, koje su opšte prihvaćene o postanku sveta, postanku čoveka, postanku vamo tamo, ja to zovem da su to religije bez Boga. Znaš, to su zapravo teorije zasnovane na pretpostavkama, ali su toliko nestabilne, toliko imaju pitanja na koje nemaju odgovora, toliko postoje pitanja na koje nemaju odgovora, znači savremena nauka, da jednostavno vidiš da nešto im manjka. Fali im jedna komponenta, a ta komponenta koja im fali je zapravo Bog. I Bog daje smisao svim tim teorijama. Jer ne možeš ti reći da je na početku bilo ništa i to ništa je ničim izazvano, eksplodiralo i od toga je nastalo sve. Znači, nešto fali u tome, a fali onaj ko je to pokrenuo. Tako. Mislim, tako i ljudi danas su ljudi isto, pogledaš makoliko zarađuju, makoliko imaju, makoliko dobar auto voze, makoliko nose firmiranu odeću, jednostavno su nezadovoljni, neispunjeni, prazni unutra. A fali im ta komponenta, ta duhovna komponenta koju uporno ljudi odbacaju. Znači, neće da prihvate da im nešto fale. Zašto? Zato što su ljudi danas samo dovoljni, da tako kažem. Idu do tih granica da smatraju da su postali sami od sebe i neće da priznaju, kažem, da su postali zapravo od nekog, da je od nekog tvorca. I to, i kažem, Bog je za mene nešto što čitavoj priči o životu, o stvaranju čoveka, stvaranju sveta, o sreći i zadovoljstvu čoveka daje smisao. Znači, ako ti nosiš to u sebi, jednostavno, baš da ti ispričam, nedavno sam čuo jedan jako lep, predivan odgovor. Postavili su čoveku pitanje kako ti možeš da veruješ u Boga kad ga ne vidiš. I on je rekao, ok, slepac ne vidi sunce, ali ga oseti i zna da postoji. Tako i ja osetim Boga. Vidim njegove tragove svugde. Ja ne moram da ga vidim, a ja znam da on postoji. To je predivno. I to, mislim da je to ono zapravo što, kratak odgovor, šta je za mene Bog. Eto, upravo to. A kaži mi, molim te, odakle interesovanje u tvom životu za Boga? Je li to od uvek tako bilo, jesi tako tradicionalno, da tako kažem, ne, vaspitan? Ne, ja ne potičem mislim, ok, kako da ti kažem, moji rodi,
bake i dede recimo su išle u crkvu, moji roditelji nisu toliko išli u crkvu i nisam, čak nisam na vreme ni krenuo na vernauk, da ti pravo kažem, nego sam samo inicijativno, ono, sam rekao svojim roditeljima, želim da idem, jer sam nekako iznutra uvijek osjećao potrebu za tim. I jednostavno je to, oni nisu meni zabranjivali roditelji, ali meni nisu ni ono, znaš da moraš zato što je takav red, zato što je ovo ono, nego jednostavno ja sam osjetio potrebu i imao sam prijatelje u školi, u razredu koji su išli na vjeronauk i onda sam ja pitao, da bi mogu ja da idem s vama, onda, znaš, ono, jednostavno je to tako krenulo i ne znam, ja sam razvio, kao što ti kažem, jedan poseban odnos sa Bogom i to je to. Kažem da se vratimo ovaj na hodočašće, pa ćemo polako da privodimo ovaj kraju. Mogli bi pričati ovako do ujutro. Tema je neiscrpna. Da. Ja uvek, obzirom da nemam toliko puno ljudi sa kojima mogu da pričam o ovakvim temama, znači mogla bi sigurno da ujutru. Kaži mi, molim te, da kažeš tvoje iskustvo nekoga koji je već prošao taj put, šta bi ti nekome poručio ko se dvoumi da li da ide ili da ne ide, šta da ponese, šta bi u stvari rekao ti nekome, šta je hodočašće? Pa ja opet kažem, sa moje tačke gledišta, ja preporučujem svakom. I mislim, vidi, svako je različit i svako ima različite afinitete, razumeš, prema različitim stvarima. Imam jednu prijateljicu koja mi je rekla, jeste, to je super, to je predivno, ja sam sretna, ja sam ponosan što imam nekog prijatelja koji je otišao, ali ja ne želim da idem zato što ne mogu da zamislim da spavam u krevetu u kojoj su prije mene spavalo 5000 ljudi, razumeš ono. Ja volim moj krevet, moj jastup i to je moje, razumeš ono. Znači, ako želite da iskusite nešto novo, to ti je, izađeš iz rutine života. Kažu da život počinje onog trenutka kad izađeš iz zone komfora. Znači, izađeš iz neke lažne sigurnosti u kojoj živiš i kreneš u pravi život. I jednostavno, ako ljudi, ko to voli, ko to želi, ko želi da isproba, da odmah razjasnim na početku. Znači, put, postoji ruta od početka do kraja. Ti možeš krenuti iz koje god tačke hoćeš i možeš završiti u koje god tački hoćeš. Znači, nema određeno da sad krećeš tog datuma u jednoj tački i moraš da ideš kroz do kraja i moraš tići tamo. Znači, nije to trka, razumeš? Znači, ti sam određuješ kada ćeš krenuti, kojim tempom ćeš hodati, gde ćeš stati, gde ćeš prespavati, šta ćeš vidjeti, razumeš, i na kraju krajeva gde ćeš završiti i kad ćeš završiti. Uopšte nema nikakvih pravila, nema nikakve organizacije, ne plaća se ništa unaprijed kao kad ideš na letovanje ili tako nešto. Znači, šta ti treba? Treba ti odela, kažem, ja sam poneo 3 kratke majice, jednu dugačku, dugačke pantalone, 2 kratke pantalone, 3 gaće, 3 čarape, peškir i sredstvo za ličnu higijenu. I moraš da nosiš vodu sa sobom. I to ti je sve što nosiš sa sobom na leđima, to je sve što ti je potrebno. I znači ideš od naselja do naselja, na ovaj, kako se zove, aplikaciji pogledaš gde se nalaze prenoćišta, ako i nema aplikacije, ljudi su išli prije 10, 15, 20, 30 godina kad nije bilo ni GPS-a ni ničeg. Znači dođeš u naselje, pitaš ljude gde postoji prenoćište za hodočasnike, svi će te uputi gde, razumeš, jednostavno. Preporučio bi da ko želi da ide, treba da ide, ne treba da ima strah, ni od čega. Potpuno je sigurno, niko vas neće napasti, nisam imao ni jednu ružnu scenu, nisam čuo uopšte da su nekog napali, da su nekog opljačkali, da su nekom nešto ukrali, znači uopšte nisam čuo za to. Potpuno je sigurno, ja kad sam spakao svoje stvari, kaže meni moja supruga, pa to ti je dosta za mjesec dana. Pa ja je kažem, pa Isus je očeo 40 dana u pustinju i nije nosio ruksak na leđima. Kaže ona meni, jeste, samo ti nisi Isus. Mislim, upravo je žena. Bilo je ovaj, smiješno, ali, znaš, ono, iako ne poneseš ništa od opreme,
U svakom većem naselju imaš prodavnicu za hodočasnike gde možeš da kupiš sve što ti fali, sve što ti se pokida, sve što izgubiš na kraju krajeva, znači, apsolutno je sigurno. Znači, ko voli malu avanturu, ko voli druženje, upoznavanje novih ljudi, znači upoznao se ljudi iz celog sveta, slušaš razne priče, to je, eto, savršeno. Znači, nisu, ni godine čak nisu, ovaj, kako se zove, prepreka, jer sam sretao ljude, jednog čovjeka 69 godina, znači, ide čovjek, ono, ništa mu ne fali. Sreo sam ženu u kolicima bez nogu koja je išla, znači, treba, preporučujem svima ko želi, ko hoće, ko voli takve stvari, preporučujem da ide, ali kažem, morate biti spremni da ćete imati jako puno vremena da razmišljate. Svakakve misli će vam doći u glavu i morate biti spremni da se suočite sa samim sobom. A, kažem, fizički izazovi su, jeste fizički izazov, koliko je fizički izazov, psihički isto toliko koliko je fizički. A kaže mi ovaj ovako za kraj, da li ima neka određena svota novca koju ljudi se treba da imaju, s kojom treba da krenu uopšte? Pa ako, naprimer, ima, vidi. Znači, da idem, a nemam nikoga, ne znam koga da pitam, koliko mi trebate za tih 30 dana, recimo? Znači, možeš potrošiti novce jako puno. Sve zavisi opet da li ćeš spavati, kažem, u tim prenoćištima gde sam ja spavao, koja su najjeftinija, gde platiš recimo od 5 do 10 eura prenoćište, ili ćeš, možeš privatne sobe koje su ti od 20 eura pa naviše. Znači, to zavisi od tebe. Ja sam recimo praktikovao svakih nekih desetak dana da uzmem privatnu sobu da bi se bolje naspavao, da bi se mogao odmoriti. Znači, u proseku, ja, hrana je, cene hrane, sad ne znam odakle nas ljudi gledaju, otprilike ništa nije skuplje nego kod nas, ajde tako kažem. Jede se u restoranima, uglavnom neki ljudi kupuju u megamarketima pa nose sa sobom hranu, ja sam jeo u restoranima. U svakom restoranu uz put imate hodočasnički meni, koji podrazumeva predjelo, glavno jelo, desert i 7,5 deci vina, i to ti košta oko 10 eura. Znači, to je to. I meni je, meni je trebalo, ja sam lično potrošio, oko 1500 eura. Toliko sam potrošio, znači na tom putu, to je bez troškova puta do početne pozicije i od znači, kraja puta do kuće. Put me je koštao još nekih 500 eura. Znači, sve ukupno me je koštalo 2000 eura. Normalno, opremu ne računam, cipele, kažem, sam mora da kupim ruksak, moraš da kupiš nepromočivu jaknu, moraš da kupiš, treba ti, znači, vreće za spavanje, preporučujem toplo, znači, to još košta opet neki novac. Da li si se možda u nekom momentu razočarao što si uopšte krenuo? Razočarao sam se u tom smislu da, što sam ti rekao, što jako puno ljudi je tamo koji uopšte nisu došli iz religioznih razloga. Jako puno ljudi imaš turista koji ni ne hodaju, nego putuju autobusom ili taksijem određene teže rute. I samo su tamo došli da se slikaju, znaš, ono, za Instagram na nekim mestima i to je to. A i razočarao sam se, recimo, što kad hoćeš da uđeš u bilo kojem većem gradu, u katedralu, moraš da platiš ulaznicu. I to mi je baš onako ružno. Pored svake te velike katedrale imaš onako jednu prodavnicu sa suvenirima i znaš ono, to mi smeta, eto, iskreno. A zbog čega se naplaćiva ulaz u katedralu? To... Pa isto ko u hramu Svetog Save što se naplaći ulaz. Znaš, kao turisti moraju da plaćaju ulaz i onda jedino kad su mise, onaj koji ide na misu ne mora da plati ulaz. Ali meni je to totalno bez veze. Znači, ti moraš platiti ulaz da uđeš u crkvu. To je totalno. Da. I razočaravajuće, u svakom i najmanjem selu u Španiji
imaš ogromnu crkvu sa pozlaćenim oltarom koje su u ruševnom stanju, gotovo u ruševnom stanju, i vidiš zapravo koliko je nekad bila moćna Španija, koliko je moćna bila katolička crkva u njoj, koliko je vernika zapravo dolazilo tamo, i sad vidiš da zjapi prazno, razumeš da nema nikog, da ono zapušteno je i eto bukvalno žive samo od donacija koje mi ostavljamo kad prolazimo hodočasnici. Alene, da li ti imaš nešto da kažeš za kraj što ti ja nisam pitala, pa da polako završim? A ne, mislim da smo se dotakli svake teme, a kažem, tema je neistrpna i moglo bi se o njoj pričati koliko hoćeš. Pozivam sve i tvoje gledatelje, a i ove moje samo kanala koji imaju, koje je ova priča nekako im se svidjela. Pozivam ih da pogledaju na YouTube, znači Camino de Santiago, znači Put Svetog Jakova, ljude koji su prošli videa, ako im se sviđa, ako bi razmišljao o tome da je to primamljivo za njih, na raspolaganju sam svakome, znači ako treba neki savjet u vezi opreme, u vezi bilo čega drugog, znači slobodno može da me kontaktira, bit ću na raspolaganju da pomognem svakome da objasnim šta kako, jer kažem, ja sam bukvalno otišao onako, eto mene, naravno. Ipak je to drugačije kad ti neko iz prve ruke kaže neke stvari. Da. Ali ne, hvala ti puno, znači učinio si mi ovo veće još lepšim, zaista volim ove drago mi je teme. I nadam se da će jednom da se ukaže prilika, jer ja već dok sam gledala onaj Vej, za onu devojku, njeno iskustvo, već sam dobila želju da idem, ali je li kod nas je to malo drugačija situacija, tako da... Pa eto, sljedeće godine u junu, znači severna ruta, ako si zainteresovana, moj prijatelj iz Brazila i ja krećemo, pa 1000 km uz obalu predivno je, vidjela si video, pa ako se predomisliš do tada, idemo. Vidi, pošto si rekao ko treba da krene, taj će krenuti, pa eto, ako Božje voli, eto mene. Kad te put pozove, ti ćeš biti na putu. Baš tako. Hvala ti još jednom. Evo, ja ću ovaj video da šerujem. Ok, zadovoljstvo je bilo moje. Biće na YouTube kanalu tvom, isto. Imaš još uvek YouTube kanal, jel? Ne, ugasio sam ga. Podijelit ću se tvojeg YouTube kanala. Dobro. Na mom će u svakom slučaju da bude. I eto, hvala ti još jednom. I eto. I jako nam je žao zbog tehničkih problema što gledaoci nisu mogli da vide i mene. Tako da, ali nadam se drugi put ćemo pronaći neku opciju da to ispravimo. Ako bude drugog puta. Ako bude trebalo, ako Bog da, biće sigurna sam. Okay. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. I hvala svima vama koji ste pratili. I čujemo se i vidimo neki sljedeći. Pozdrav! Ćao! Ćao!